Ja sam poženjen, ima dvoje djece, ne znam, babici, 19. Opa, ima možda 40. Ima 4 godine. Nisam. Situirani su da sve imaju i sad imaju šta dva stava koji su ovaj i ova nešto super radnice. I onda kaj ćemo, kaj sam vrijeme živi za sve. Daj, nemoj. Te stvari je